Pozdrav svima ljudi, Muđa ovde i ljudi dobrodošli u novi klip. Ljudi moji, danas igramo Hitman najnovi 2016. Odmah na početku da vam najavim da 20. nekog aprila, krajem aprila 28. možda izlazi nova epizoda Hitmana, tako da kažem nova epizoda, nova misija, pošto u početku imamo samo te tri misije, to jest pravu misiju imamo samo u Parizu. I to je veoma, veoma ogromna misija. E sada, ova igrica će dobijati update kroz godinu i dodavaće nove države. Sljedeća je naravno Italija, tako da bit će veoma zanimljivo. Dodavaće tako države kroz celu godinu i time nove misije koje su ogromne, isto kao ona u Parizu što ste gledali kod mene na kanalu gdje smo je prešli dva puta. Također, znači hoću da vam kažem da sada radimo kao ovaj mali serijalčić gdje ću da vam pokažem kako da ubijete vaše protivnike tako što ćete ih zadavite u WC šolju, tj. Da ih udavite u WC šolju. Ovo je jedan veoma, veoma serijalčić mali koji sam sada započeo, pokazuje dosta fora i napišite mi jednostavno dole u komentarima da li želite da vam onu misiju u Parizu pokažem još nekoliko načina kako možete da ubijete vaše mete. Tako napišite mi obavezno dole u komentarima. Ja sam veoma zahvalan što podržavate ovaj serijal jer ova igrica stvarno zaslužuje svu moju pažnju i dosta je igram. Dosta se zezam okolo da vidim čisto kako i šta može da se uradi u ovoj misiji. U ovoj igrici, to jest, a u ovoj misiji sam se bukvalno zezao nekih 10 minuta i shvatio sam kako možete da zadavite, to jest udavite vašeg protivnika, to jest vašu metu u WC šolju i to ćemo sada da uradimo. Kao što možete da vidite na vašim ekranima, to je ta misija, to je onaj trening odmah na početku, pošto počet ćemo od prve misije, a verovali ne, u ovoj misiji možete da udavite vašeg protivnika u WC šolju. Tako da, ovo je naš protivnik, to jest naša meta, Calvin Richard, tako da njega ćemo da ubijemo i idemo ljudi moji play. Ok ljudi moji, sada krećemo sa misijom, znači prvo što ćemo da uradimo, pokupimo ovaj lockpick, to će nam biti potrebno, sve ostalo nam nije potrebno, tako da nastavit ćemo samo dalje da idemo ovamo. Nećemo nigdje da žurimo, znači samo ćemo polako ovdje da prođemo. Ova policija neće vas dirati, to sam siguran u to, znači vidjeli su me da sam otišao ovdje, ali neće nas dirati. I sada ćemo da iskoristimo ovaj pick lock da otvorimo ova vrata. Ovo smo koristili jednom, ja mislim, to jest jednom smo išli ovom rutom. Naravno ovaj gore vas neće vidjeti i ljudi moji sada idemo ovdje dole. Možete ovdje pokupite i ne morate, nije iskreno ni bitno. Staćete bukvalno ovdje, nemojte da trčite da vas ne čuje ovaj i upalit ćete ovaj generator i time što ste upalili ovaj generator već ste dobili jedan challenge, a to je da bukvalno upalite generator, a jedan policajac ili guard dođe da vidi šta je to, znači već ste odradili jedan challenge. Sad čekate da se ono krene, dođete iza njega i idete Q i krenete sub do, znači to ćemo da uradimo i ljudi moji, evo ga, sada je on ošamućen. To jest uspavan i odmah ćemo ga sakriti ovdje, ajmo da mu uzmemo telo i da ga stavimo odmah ovdje. U početku sada sam tek vidio ovaj ormar, kada sam prvi put ovo odradio, bukvalno sam ga bacio ovdje i on je poginuo. Ovo treba kao da predstavlja vodu, ali bukvalno sam ga stavio ovdje i on je poginuo, tako da zajebao sam se opasno, ali dobro, nebitno. Ok, idemo sada odmah ovdje i skrećete ovdje desno, otvarate ova vrata. I idemo skroz pravo ovdje. I ljudi moji, ovdje se nalazi taj otrov. Znači ova epizoda će biti veoma kratka, ali mnogo korisna. Šta sad radim? Uzimamo taj otrov. I naravno možete da ga sakrijete, da vas neko ne smeta. Ići ćemo odmah gore. Samo da vidimo na koju ćemo stranu. Pošto može da vas vidi jedan policajac, a vi to ne želite. Naravno. Ok, stigli smo na ovu stranu, ići ćemo skroz ovdje unutra, ovdje idemo desno i na ovoj strani imat ćete vrata na kojima piše Galley, tu ćete da uđete, zatvarate vrata i idete subdu, ili ne moramo čak subdu, ajmo da odradimo neku drugu foru, ajmo pokupimo ovo i da gađamo ovog lika, pa, i tu ćemo samo B i da ga bacimo ovdje unutra, ok. Sada, kada smo to uradili, uzet ćemo njegovo odelo, jer je njegovo odelo veoma bitno, neće vas toliko smarati
u okolini vaši ovi gardovi i to, i možete da odete gore na sprat sa ovim modelom. Tako da, kao što možete da vidite, tu je i vaš protivnik i on sada ide, to je sa vašom meta, i on sada ide na sprat. Tako da, mi ćemo ga samo pratiti. Pazite da vas on ne vidi, jer kao što možete vidite, odmah se brzo ono napunilo da nas on vidi. Tako da morat ćete da sačekate. Sad ćemo mi da stanemo ovdje. I da, gledamo dok on priča. Morat ćemo da sačekamo da se on okrene, da stane negde tamo, da se on krene, da mi možemo do ove, do ove čaše tamo dodamo, jer on iz te čaše uvijek pije, tako da sipat ćemo otrov u tu čašu, njemu će biti loše i onda ćemo da ga nateramo da ide do toaleta. Tako da ajmo da sačekamo ovo da završi razgovor. Sad znači čekamo njega da on to završi. Čim on to uradi, mi smo spremni da ga razbijemo. Ok. Kada oni završe, samo ćemo da se čekamo da on popije ovo vino iz čaše. Malo će da uzme. Čim to uradi i čim se skloni od čaše, trebali bi da budemo dobri i da dodamo do te čaše da stavimo otrov u nju. Sad ćemo da vidimo. Ok, za svaki slučaj sam opet ušao ovdje. Sad ćemo stati iza te čaše. Samo da nas ne vidi on. I stavit ćemo mu otrov. Imaćete dovoljno vremena dok se ono krene. Tako da, i kada se čak ukrene neće gleda u taj pravac. Tako da, dobri ste još uvijek. Sada će on tu da priča, našto će da radi. Mi ćemo u to vrijeme dok on to radi, šta već radi, nećemo stojati ovdje, već ćemo nastaviti da idemo dalje, ići ćemo ovdje. E sada, on će bukvalno ovim putem da dođe i ulazi ovdje u WC. Tako da tu ćete da ga sačekate, on će sada, nemam pojma nija šta da radi, da čeka opet tamo. Ja mislim da tu ima jedan, evo ga, jedan sad dolazi, s kim će da priča, tako da ići će najverovatnije sa njim kao do na njegove sobe, već ste vidjeli to u prvoj epizodi. Ali pustit ćemo ga sada da pije iz ove čaše, jer će to sada uradi. Ok, kao što možete da vidite, sada on pije iz čaše. I popio je otrov, tako da sada smo dobri što se tiče toga. Ok, sada mu je kao loše. Sada mu je fucking loše. Ok, imamo samo u kom pravcu će onda ide. Ok, ide tamo. Brzo požurite jer će on brzo da dođe ovdje. Da, ovo neće toliko brzo, ali će ući veoma brzo ovamo. Tako da, što pruđite ovdje i sakrite se ovdje iza. Jer kada on uđe, on će automatski vama dođe do ovog toaleta, do WC-a. I mi možemo lagano da ga ubijemo. Evo ga. On znači ulazi. Sačekajte vrata da se zatvore. Kada to urade, samo uđite, dođite kod njega i pritisnete E. I završili ste posao. Kao što možete da vidite, mnogo je zanimljiv način da ubijete nekog, tako. Mnogo zanimljiv način, niko nije čuo, niko nije video. Sami ste bili sa njim ovdje. I ljudi moji, samo pritisnete B. I odnesete ga ovdje. Znači, ovdje možete tu i da ga sakrijete i sve. Bukvalno je napravljeno da se ta misija tako završi. Evo smo mi ovamo. I ljudi moji, to je to. Nema ovdje ko da vas vidi na ovom spratu, niko. Ljudi moji, to je to, znači, bukvalno smo završili ovaj ceo deo. E sada, glavni deo kako da se vratimo nazad. Šta ćemo uraditi? Bukvalno ići ćemo istim putem kao i malo pre. Spustit ćemo se ovdje dole. Da. I ajmo da idemo ovamo. Možemo ovdje da idemo. E sad, ovdje imamo jednog policajca koji nas može vidjeti. Kao. Ali neće nas vidi. U stvari, nećemo ovdje čekati. Gdje nam je beše? Ovdje nije. To je u ovom pravcu. Ček, samo da nas ne vidi ovaj. Gdje smo beše, kako smo beše došli do ovamo? Ja mislim da je to. Aha, to je ovamo. Ok, ajmo polako da prođemo ovdje. Otvorimo ovo. Ok, evo ga.
Stigli smo ovdje ljudi i ajmo da uzmemo naše odelo, to je ovo ovdje. Bez našeg odela ne napuštamo znači misiju i vraćamo se skroz ovdje pozadi. Otvaramo ova vrata i idemo nazad dole na exit. Tako da ljudi moji, tu ćemo da završimo ovu epizodu. Nadam se da vam se svidjela, ako jeste ostavite like, share i subscribe. Jer je mnogo zanimljiv način da završite misiju. Tako da ljudi moji, ja sam ovdje završio misiju. Nije teško, ja mislim da je čak možda ovo i najlakše što možete bukvalno da uradite. Samo sipate ono, morate paziti da vas one vidi. Sve ostalo je lako, tako da mission accomplished, kao što možete vidite. Uradili smo ovaj challenge. Čak i ovaj challenge smo uradili, nam pojma sam nijako je to. Ali ok, tri challenge smo odradili i sad idemo kao na final test, a to je ona misija sa na onom brodu, nismo na brodu, nego nemam pojma gdje ima puno onih guardova što smo odradili ono prvo Silent Assassin, tako da sljedeća je ona, ne znam da li ona može da se odradi kao ova, znači da udavimo našu metu u WC, ali probat ćemo u WC šolju, pa šta bude. Tako da ljudi moji, to bi bilo to, hvala svima što ste pogledali ovaj klip, nadam se da svi ovako kastite like, share i subscribe. I ljudi moji, mi se vidimo u sljedećem klipu. Uop, op, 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 op,